Prvo želim da ti čestitam uopšte na ideji da se napravi priča o jednom kultnom beogradskom bendu. To je zaista onako iskreno. Drugo, to su bili nosioci dobrog zvuka. Nosioci dobrog zvuka, to je bilo jedno stvarno vreme, fantastično vreme rock'n'rolla u Beogradu, koji bi, jel tako, volili da prenesemo sada nove generacije, ako je to uopšte moguće. Kako je nastao film Limonovo drvo i... Pa malo pre smo... Pazi, to je nagrađen film, znači to je nešto sjajno. Malo pre smo spomenuli priču u Americi da niko ne finansira ni rock'n'roll. Evo ja ću sad da kažem da moje filmove niko ne finansira, znači ja sam krenuo po tom receptu. Pa ovde očigledno ljudi ne znaju čime se ja bavim i kako se time bavim, tako da mislim da je bitno da to kažem, pošto sam prozvan da kukam. A ja ne kukam, nego jednostavno samo hoću da kažem kako je bilo pre, kako danas, ali nećemo još o tome. Nego, evo, znači, taj američki recept sam ja preneo, shvatio sam da te institucije neće da funkcionišu na taj način kako treba da funkcionišu, nego se, eto, radi, znači, hoćeš da radiš nešto, sedneš i uradiš to. Ja sam to tako napravio, Limonovo drvo i sve svoje dosadašnje filmove i albume, singlove, tako dalje, sve to što sam radio, znači, bukvalno niko nije finansirao. I postigao sam to što sam postigao, znači, bili su neki moji filmovi nagrađivani i u svetu na filmskim festivalima, recimo 2013. kratki film Turist za režiju je nagrađen, onda u Sao Paulu jedan film koji se zove Pozdrav do kasetama, bio je nominovan za nagradu, nije nagrađen, ali to je veliko priznanje za mene i kako da kažem, to je bio neki moj putokaz da nastavim dalje da radim. I tako sam došao i do priče o Limonovom drvetu. Negde u proleće 2013. godine sam sa Milanom Stefanovićem sedeo upravo kao što su nekad Gile i ekipa napravili Električni orgazam u kafani Mornar. Smo sedeli neverovatno, ispijali limunadu i onako iz zezanja spotakli ideju, to jest ja sam rekao Mikici, kažem, ja bih htio napravim film o Limonovom drvetu, ali to je bilo u tom trenutku, znači način našeg razgovora, mi smo se družili to neko vreme, dopisivali se tako i u decembru 2013. sam počeo da radim film, da snimam i radio sam ga do kraja 2014. znači što tiče snimanja i onda nekako 6-7 meseci kasnije montaže i onda je pred premijeru imao na Gitarijadi u Zaječaru. To je prošlo sjajno, odmah ti kažem, ja sam čuo, meni je stvarno žao bilo, ja taj dan nisam bio tu, međutim ljudi koji su bili su se najpohvalnije izrazili o tome. Da, hvala. U Somboru je nakon toga imao projekciju, također je dobro prošlo, a potom u Zagrebu gde imao 4 projekcije, u Doku Kino Kids, u bioskopu gde se prikazuju dokumentarci. Nakon Zagreba je bio na filmskom festivalu Bdenje duša u Sremskim Karlovcima, a potom u Novom Sadu 5. novembra. Tako da ima jedan lep život, ne festivalski, nego tu gde se prikaže, uglavnom dođe dosta mase. Pa zašto nije festivalski? U redu je to festivalski da bude... Pa festivalski jedino je bio na tom, za sada je na tom festivalu bio Bdenje duše, mada ja nešto nisam iskreno se ni aktivirao da šaljem filmove na festivale. Biće toga, biće dosta se troši energija oko pregovora, dogovora. Šta je bitno za ovaj film, zašto je on po meni važan i ono što me često pitaju zbog čega je važan, ja uvijek odgovorim da tu ima puno tih nekih stvari o kojima se ne zna. Čulo se za Limonovo drvo, ali mnoge stvari su nepoznate javnosti, a bitne su. I ima puno snimaka koje nisu nikad čuti do sada. To nisu studijski snimci, nego snimci sa njihovih koncerata, sa 2 njihova samostalna koncerta. Jedan je bio u SKC-u
78. a ovaj drugi u Novom Sadu u studiju M. I Mikica je odsvirao 3 neke pesme, pošto snimke tih pesama nema, pa je on to odsvirao na akustičnoj gitari. Sad trebalo je oživeti taj period, što je bilo jako teško. Limunovo drvo nema video snimke i dosta sam vremena izgubio na tome da preko tih fotografija, fotograf Limunovog drveta je bio Zoran Rosić i nisam mogao da pravim videoklipove, nego bukvalno sam morao da napravim neku vrstu spotova da oživim to vreme. Pazi, koje se godište, kaži Branko? 82. godište. Znači... Nisam bio rođen. Da, sorry, to je, znači, nije specifično tako da ti uopšte praviš film o tom bendu i zato još više poštujem to. Znači, vratio si se unazad, morao si da nađeš mnoge materijale, moralo je to da ti se dopada. Sad mi kaži ovako, Limunovo drvo je nosilo jednu ideju, tako? Jednu ogromnu ideju. Je li bilo prosperitetno? Pa naravno da jeste i taj bend zapravo je najvažniji danas kad pogledamo iz ove perspektive, je izrodilo mnogo talenata koji su kasnije postali poznati široj javnosti, ali Limunovo drvo je ostalo tako u nekom zapeću. Zato što nije izdao album. Ja ne mislim da je zato, jednostavno ti ljudi su otišli dalje, je li tako, Limunovo drvo je bila baza, je li tako, i zato je ono važno, tako, ti ljudi su otišli dalje, napravili su oni karijere, bili su fantastični muzičari, idejni tvorci i to je to. Kada sam počeo da radim film, nisam bio upućen potpuno u cijelu priču. Znači ja sam tek u toku snimanja počeo polako da saznajem mnoge stvari. Tako da ljudi koji pogledaju film tek mogu da daju, imaju bolju sliku o tome šta je Limunovo drvo.